kao što bi rekao jedan od najpoznatijih pevača s ovih prostora, grmi, sjeva, vrijeme se menja. I menja se tom brzinom da ljudi više ne mogu predvidjeti ni kroz sat, ni kroz pola sata šta će biti sljedeće na nebu, da li sunce, da li oblaci, kiša duga ili tornado. Dobro. Da li je to igra prirode, da li je to igra koja je prouzrokovana igrom po nekim tastaturama koje su možda po nekim bunkerima ili postoji treća opcija? Ja sam se spremila. Sad ne znam kako da počnem. Znači, to mi je onako... Od početka često bude najbolje. Da, je ovako, lepeza. Te stvari koje si me pitao, to je moja omiljena tema, da se tako izrazim. Pa možda da kažem, da napravim jedan ovako uvod, jel te? Pošto ja imam tih uvoda i anegdota koliko hoćete u životu. Neko ko je bogato proživeo život, onda je pun nekih događaja. Jedino ono što je smetnja, teško pamti datume i imena, znači, jel, gde će mozak da pamti tolike stvari, tako da. Pošto ovo tema vreme i brzometne vremenske promene, za početak bih ja rekao da sam ja rođena ispod Triglava. I moja porodica je bila veoma meteorološki orijentisana i pismena, u smislu da smo imali u kući barometar, razne sprave, znači koje su očitavale vreme, vlagu, ovo, ono i sve to. I naravno, moje babe i moja prababa su se bavili i prognoziranjem vremena po onim narodnim sistemima, šemama, prirodnim i tako dalje. Služili smo se i nekakvim kalendarima poljoprivrednim koji su strašno dobro napravljeni i u tim kalendarima vi imate tačno pregled u toku godine šta se dešava sa vremenom, kad treba saditi, kad treba vaditi, kad treba paziti, kad ne treba zalivati, kad se ne treba kupati, kad treba biljke negovati, ostaviti na miru i sve to. Uostalom, to ima svaki narod, ali hoću da podvučem to da tamo gde su planinski predeli, a posebno tu gde su Alpe, tu je konstantni meteorološki cirkus. Znači, tu nema mira. E sad, ja sam tamo živela jako davno i nije bilo svih ovih mogućnosti da se toliko predviđa vreme, klima, šta će padati, neće padati, temperature i tako dalje. Nije bilo tada tih kibernetičkih sistema kompjuterskih, niti simulacija, niti svega ostalog, kojima se danas u meteorologiji, meteorolozi obilato služe. I naravno, planine su vrlo često najčešće izvor raznih velikih nepogoda, tako da udaranje groma, ubijanje ljudi na putevima, u poljima, mislim, to je bila svakodnevna pojava, da se mi razumemo. I naravno, mi ujutru kad ustanemo, onda cela porodica ovako gledaju u Triglav, gledaju u boju neba, gledaju u izmaglicu, gledaju u oblake i gledaju u sve živo što može da se gleda, u rosu, u lišće i to. I onda izlazi dijagnoza, danas će padati kiša, jača, slabija, više puta će da pada kiša, kad će da pada, sve se to zna. I znači, ja imam onako jedan urođeni mehanizam kad je u pitanju to vreme, odnosno vremenske nepogode, da tako kažemo, ali i kad je toplo vreme i kad će biti hladno vreme, obaška što sam težak meteoropata od uvek, znači od ovolitsko. Znači, ja na svom telu osjećam te elektromagnetne promene, jer klimatske promene i vremenske promene su u velikoj meri vezane, znači, za promenu elektromagnetizma oko nas i u nama. Znači, kad se menja vreme, onda sva elektromagnetna polja u nama i oko nas bivaju vrlo nestabilna i onda to izaziva razne, kako da kažem, sindrome u našem telu i u našoj psihi, u ostalom.
E sad, o tome se danas u moderna vremena jako malo govori, ljudi jako malo znaju o tome i tako dalje. I tako da sad ovo trenutno što se dešava, što iz Alpa obično dolazi, pa to je normalno da dolazi iz Alpa. Mislim, pa stalno iz Alpa dolazi. Znači, taj ti cikloni idu najčešće odatle, pa onda tu, oni idu sa severozapada, znači dolaze Mađarska, Vojvodina, pa prema nama, mislim. Tako da vi u stvari na nebu kad vidite oblake koje se muljaju na zapadu i na severu, znači to je apsolutno sigurna kiša. Apsolutno sigurna, znači to nema da omane. E kad se to, kad se oblaci stvaraju na istoku i na jugu, to je diskutabilno, to je danas bilo. Znači ja sam se baš pitao, pošto dobro, ajde, ova emisija će da ide možda 10 dana, nedelju dana kasnije, ali danas je recimo... RHMZ je za danas najavio pljuskove sa grmljavinom u Beogradu, naravno i u Srbiji. I sad ja sam ceo dan, znači ceo dan se tu muljalo nešto po nebu, nekakvi oblaci, to, ja kažem, dobro, valjda neće kad idem da snimam, mislim da me proprati kiša, jer ono što najviše mrzim na svetu to su kišobrani, da nosim kišobran, to mi je agonija. Znači ja ga nisam poneo. I ovaj, međutim, oblaci su dolazili danas više sa istoka i sa juga, sever potpuno čist, malo na zapadu tu kao, ali to u stvari je došlo sa istoka i juga prešlo na zapad. Za sutra su najavili lepo vreme, tako da eventualno, znači, noćas možda neki mali pljusak, ali čisto sumnjam. Znači, skoro mislim da i ja ovako po sebi, mislim, vidim da najverovatnije toga neće biti. I ovo sve pričam čisto zbog ljudi, da ih malo podsjetim, pošto ovi alternativni mediji, ovaj, oni su u stvari kontramediji od onih zvaničnih i tako dalje, i ovi su mediji veoma slobodni i svako ima mogućnost govora, snimanja i tako dalje, onda ljudi svašta pričaju. Znači, takve stvari pričaju da, to, da se pitate da li imaju osnovnu školu završenu. Šta ti je možda najluđe ili najhisteričnije što si čula? Ja, fenomen su mi ove narodne stvari. I ono što mi je jako ludo, znači, u celoj toj priči, mislim, ne mogu da kažem, znači ne mogu da ne kažem to. Znači, tu ludost, znači koja je meni najluđa. Ali sad moram opet moram da ispričam jedan događaj, možda će neki to da shvate anegdotu, ali pošto sam ja telepata, mislim telekinetičar u stvari, koji lepi po sebi sve. Znači, obično ljudi lepe metal i tu smo završili. Znači, ja lepim metal, plastiku, drvo, što ima još od materijala, staklo, znači, ja sve mogu da zalepim na telo. I znači, to je sad određena sposobnost, mislim, svi to imaju, ali ne sad u nekim takvim izrazitim, da bome. I postoje tačno vrste telekinetičara, znači koji najviše operišu sa medijum, sa fluidom zemlje, pa sa fluidom vode, pa sa fluidom metala, pa ovoga, pa onoga. Znači, kod mene je sve izmiksano. I da bi ja došao do toga što si me ti pitao, znači moram da se vratim daleko unazad, kada sam ja bila jako mlada i kada je u Jugoslaviji bio održan prvi kongres pograničnih nauka. To je bilo na Jahorini, ja ne mogu, to je bilo 1980 i možda 7. 8. tako. 6. 7. 8. I ja sam tamo otišla sticajem okolnosti što je neko to uplatio, pa taj neko nije mogao da ide tu i onda je to meni poklonio. I to je trajalo nedelju dana. By the way, znači od ovih poznatih, jedini je tada bio prisutan Spasoje Vlajić, koji je počeo tada svetlosnu formulu i na njegovoj tribini je sedelo nas petoro, zato što to niko nije razumeo u to vreme.
Znači, inače, ova scenografija sad koja postoji, to niko tih ljudi nije bio tamo. Znači, ovo su sve sveži novi primerci, ovi razni alternativci. Znači, bio je Spasoje Vlajić i ja sam bio. Ja sam došao kao gost da to posmatram. I bila je jedna žena, psiholog, koja je bila tako nadarena, mislim. Bio je otac Saše Damjanovića, koji je novinar bio i koji u stvari bio u organizaciji svega toga. I ne znam, više ne mogu da se setim ko je bio. I tu sam ja upoznala jednog radiestezistu, jako poznatog našeg radiestezistu, koji je nešto stariji od mene i koji je živ i koji je radio u Saveznom SUP-u, ali on je prilično ovako nevidljiv. Nekako sam na njega prvo natrčao, onda on je svud išao sa viskom, on hoda bos, inače i zimi, i leti, tako sve ide sa viskom i on je odmah meni video da sam ja, kaže on, ti si prava veštica, ti imaš razne sposobnosti. Da bi onda bio tu neki cirkus sa mojom sobom, znači soba koju sam ja dobio je bila puna nekog nameštaja i koji kad sam otvorio vrata ovako su sunule stolice u hodnik i onda sam ja nadiga dramu. I oni kažu, pa gde da vas smestimo, pa mi nemamo slobodnih soba. I onda jedan stariji gospodin, koji je bio na recepciji, kaže, pa dajte joj apartman. I tako sam ja onda dobio apartman, znači, koji su bili odmah tu pored hotela, to je bio poseban kompleks i u stvari tu su bili smešteni učesnici. Dobio sam veliki apartman i znači tu su bili ti razni koji su bili tada neki integritet na našem tlu. Taj radiestezista se družio sa dvojicom, trojicom i jedan od tih je bio taj koji je rekao dajte joj apartman. I oni su mene taj dan pozvali u šetnju. Znači taj radiestezista mene poziva u šetnju. Mislim da ih je bilo četvorica. I sad svi su se meni predstavili. I bio je jedan lekar, neuropsihijatar, bioenergetičar, koji živi u inostranstvu i dan danas, ako je živ, on je malo stariji od mene. Bio je sudija Vrhovnog suda Makedonije i bio je još jedan, njega ne mogu da se sjetim. I, dakle, mi smo šetali i onda smo komentarisali prirodu i tako to sve. Da bi taj sudija meni rekao, da li ti znaš, kaže, da posjeduješ određene meteorološke sposobnosti? Ja kažem, ne znam. E pa, kaže, posjeduješ određene meteorološke sposobnosti koje su vezane za kišu i za vetar. I kaže, ako želiš to da učiš, ja ću ti dati kontakt. Ja sam naravno rekao, želim da učim. On je meni dao kontakt i rekao da se pozovem na njega. Kontakt je bio jedan monah iz manastira Žiče. U međuvremenu, znači kad sam se ja vratio i u tom nekom periodu, sve pozvaću. U međuvremenu se desilo da sam ja otišao na Ceylon. I sve mi je to bilo ovako u glavi. I kad sam došao prvi put sa Ceylona, ja sam onda nazvao manastir i tražio sam tog monaha. Oni su rekli, njegova svetlost je preminula pre 3 meseca. I znači ja sam rekao, Bože moj, što je to je? Dakle, hoću da kažem da postoje ljudi koji mogu da utiču na vreme. Hoću da kažem da to mora da se uči. Da to ne može, mislim, ovako. Da su to narodne veštine i da su to neke genetske sposobnosti koje svako od nas ima za nešto, ali naravno ne zna. Većina ljudi ne zna. I da je to jedna veoma ozbiljna stvar. I da smo mi u prošlosti imali dodole.
dodole su bile posebno obučavane da bi mogle da rade to što rade, da prizivaju kišu, da zaustavljaju kišu, vetrove da prizovu, zaustave i tako dalje i tako dalje. Elem, sad u celoj ovoj priči, ono što mi je najonako, odjedanput, znači kad su krenule ove oluje i to sve, odjedanput čitava scena ljudi koji nešto rade sa vremenom. E sad, tu je onih koji znaju nešto, ali je veći deo onih koji ne znaju. I to bi sve moglo lepo da funkcioniše kad bi se oni skupili na gomilu, kad bi napravili jedan egregor, znači jednu kolektivnu energiju. Ali naravno, ti to ne možeš da napraviš preko mreža, ne možeš da napraviš preko raznih tih medija, nismo još došli dotle. Znači, to mora da se napravi uživo.